Hvala lepo.Nekoliko stvari. Prvo, oko mog stambenog pitanja. Da, naravno, rešio sam svoje stambeno pitanje, ali sam. Jer samo čovek bez morala i bez obraza može da rešava svoje stambeno pitanje o trošku države na 15 dana pred početak bombardovanja. Ja sam sam rešio svoje stambeno pitanje odavno. Kakve veze, kolega Živkoviću, ima ovo što govorite sa govorom? To je rekla ministarka. I sa odgovorom ministarke Mihajlović. Ona me je prozvala za to. Druga stvar je, vlade u kojima sam ja učestvovao, draga ministarko, u vladama u kojima sam ja učestvovao, vi ste bili niži saradnik nekih ministara. Prema tome, bili smo u istim vladama. I to... Neću vam dozvoliti da vređate ministarku.